Hoćeš da se igramo na slovo na slovo? Java. Ali u zoološkom vrtu. Vidi. Je li ovo tigar? Da, i slon. Elefant. Idemo prva životinja. Na slovo, na slovo. N. Šta je ovo na slovo N? Nosorog. Nosorog. Kaži nosorog. Zato što je rog na nosu. Na svom nosu ima rog. I vidi kako su oni se... Wow, ljubavi. Vidi kako su skroz premazani blatom. To je zato što su se malo bućnuli u neku baru. Jeste, oni su se kupali malo u nekoj bari da bi im koža bila zaštićena bolje. A ovo, vidi. Na slovo, S. Šta je to? Slon. Slon, sunce. Slon. Ovo je slon i ovo je mali slon, vidi? Evo ti ovo. To je mali slon i mama slon. I oni imaju velike kljove, to su njihovi zubi. Da, imaju veliku surlu i velike uši. I oni obično sa surlom uzmu mnogo vode i onda se prskaju da im ne bi bilo mnogo vruće. Zato što tamo gdje oni žive je jako vruće. I oni isto tako mogu da jedu sa surlom. Uzmu travu, vidiš, čupaju travu i stave u usta sa surlom. Ajmo sada na slovo T. T na D. Tigar. Kaži tigar. Tigar. Wow, vidi kako su lepe životinje. To su mace, samo mnogo velike i mnogo opasne mace. Tako da ako ih ikad vidiš, beži. Ok, vidi kako su slatke. Ovo je mali tigar. Mala maca tigar. Samo one su isto jako opasne zato što je pored njih uvek njihova mama ili tata. Da su strašno opasne. A vidi ovo. Na slovo L. Isto maca, samo divlja. L. Lav. Kaži lav. Lav, ovo je mali lav. Mali lavić. To je kralj životinja. Samo je mali, još sad je princ. Oni su nisu jako sitni. Jaki su u poređenju sa nama, jaki su i kad su mali. Samo, molim ljubavi. Kad odrastu, oni će da budu veliki lavovi. I opasni i strašni. Da vidimo kako izgleda ženski lav. To jest lavica. Mama. Njihova mama, da, ovo je mama od lava. Lavica. A tata je lav. Vidi koliko ima dece. Wow. A na slovo Ž. To je žirafa. Kaži žirafa. Bravo, žirafa. Na slovo Ž. Vidi kako ima veliki vrat. Molim ljubavi, vidim. Žirafa ima jako veliki vrat. To što ti imaš je krema, da ljubavi. Žirafa ima veliki vrat. I šta radi žirafa? Ona može sa tim vratom da dohvati velike grane, on je baš visoko i da jede lišće sa grane. A vidi kako čudno trči. A joj kako je smiješna. Joj vidi kako je smiješna. Ali je i slatka. A to je mala žirafa, beba žirafa. A ovo je na slovo K. Kengur. To je kengur. Ovo je mali kengur, beba, i on obično spava kod mame. Mama kod pupe ima kao džak u koji beba može da stane i ona se ušuška i uvek joj je toplo. Sad ćemo da vidimo da li će da uđe. Sad će da se ušuška kod mame. Nije skroz. A ovo je na slovo L. Šta je ovo na slovo L? L. Brown boy. Lama. Kaži lama. Lama. Da, to je lama. Lama. A ovo je na slovo S.
Šta je to na slovo S? Svinja. Švajn, ali ovo je divlja svinja, Ljubavi. Vidiš kako nisu one roze boje, ove su tamne boje, skoro crne. Tamno sive boje, da bi se što bolje sakrili. Da, prase. Idi uzmi prase. Da bi se što bolje sakrili od opasnih drugih životinja. Hoćemo još na slovo? Na slovo N. N. Nilski konj. Ovo je nilski konj. Vidi kako su veliki. I gledamo ih iz daljine zato što nikad ne smiješ da im priđeš. One su jako opasne životinje. Iako odavde izgledaju sasvim normalno i da nisu strašno opasni, oni su baš opasni, mnogo jaki. I oni obično žive u vodi, mogu dosta dugo vremena da provedu u vodi i jako su opasni. Zato nikad ne skačeš u bare i nikad ne skačeš u jezera u kojima ne znaš šta je unutra.